S obzirom na to da 14.000 ljudi iz Lazarevca radi u EPS-u, ogroman broj porodica, njihova budućnost i prosperitet zavise od budućnosti EPS-a. Premijerka Brnabić zato im je u razgovoru predočila koji su planovi, promene i šta donosi novi statut. Prema njenim rečima, EPS je nacionalno blago Srbije. Još jednom da kažem da ne da nije planirana prodaja ili privatizacija EPS-a, već upravo suprotno. Mi to gledamo kao naš nacionalni resurs. Apsolutno sačuvati svoja radna mesta i da će biti jedna od perjanica daljeg razvoja i napretka Srbije. Pojašnjava da novi statut precizira da je primarna delatnost EPS-a proizvodnja električne energije, a ne kao što je nekada bila trgovina električnom energijom. Trgovinu električnom energijom može da radi svaka tašna, mašna kompanija. EPS je proizvodnja električne energije, to je sigurnost i našeg sistema i svih ljudi koji rade u okviru sistema. U sistemu EPS-a radi preko 20.000 ljudi, a pored Lazarevca veliki broj zaposlenih je iz Obrenovca, što će biti sledeća stanica posete premijerke Brnabić.